12 festivalskih nagrada za pola godine. Potreba za smehom, ali i osjećanje nelagode. Poetična lepota pejzaža i devastirano selo. Zvezde uz glumce koje prvi put vidimo. Ovuda će proći put je film sazdan od kontrasta. Gošća emisije, scenaristkinja i rediteljka Nina Ognjanović. Nina, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. 12 nagrada za kratko vreme, 5 u Srbiji, 5 u Americi, 1 u Italiji, 1 u Crnoj Gori, ako sam dobro prebrojala. Valjda. Da li ste zatečeni? Pa da, zatečeni je dosta jaka reč. Iznenađena jesam, jer nismo mogli da očekujemo. Prosto nikada se nismo bavili filmom dugometražnim na ovaj način, nikada nismo ništa plasirali na festivale i ja nisam iskreno znala, a mislim da pričam ime mog producenta, da prosto nismo znali kako sve to izgleda i mislim da je bolje nego što smo mogli da očekujemo. Film je, uz, razume se, izvršnog producenta, urađen u koprodukciji Fakulteta dramskih umetnosti i Televizije Srbije. Dakle, podržale su vas dve institucije. To je dobrodošlo ili koliko je to važno i drugim vašim kolegama, pošto niste vi jedini? Pa mi bez njihove pomoći ne bismo snimili film, tako da nama bilo od izuzetne važnosti, krucijalno da kažem. Ja mislim da bi to bilo dobrodošlo i za ove buduće generacije koje dolaze, zato što, znate kako, teško je dobiti pare za debitanski film, a još je teže dobiti to sa nekim diplomskim filmom. I onda smo mi finansiranje tražili na nekim drugim mestima i RTS je jedan od onih koji su se odazvali. Tako da pretpostavljam da bi onda i njima bilo lakše da znaju da postoji još neki put kojim bi mogli doći do tog prvog filma. I sad vi ste se opredelili da sami režirate svoj scenario. Dakle, kompletan autor ste. Koliko ova vrsta autorskog filma smanjuje potrebu za kompromisom, to jest omogućava veću slobodu autoru ili upravo obrnuto, ako sve mora sam? Prvo hoću da kažem da David Jovanović, koji je moj drugi producent ovog filma, inače reditelj on, zajedno smo bili na klasiku Darka, on je meni tu neku autorsku slobodu potpuno prepustio. On se nije mešao u scenariju. Mi smo se dogovorili od početka, ja drugačije ne bih želela ni da radim. I to je bilo jasno. Međutim, snimanje filma uvijek podrazumeva neku vrstu kompromisa. I nas dvoje se dosta dobro poznajemo, imamo odličnu saradnju, tako da kad je stvarno u pitanju neka produkcijska prepreka, ja sam morala, a i želela prosto zbog našeg odnosa i zbog dobrobiti filma da te kompromise pravim. Sad, uvek se tu vaga šta je manje važno, šta je više važno, ali mislim da smo napravili neku dobru meru toga. Zašto je važno da, pogotovo kada je debitanski film u pitanju vama, zašto je vama važno, očigledno jeste da ga sami režirate? Zašto ne biste pristali drugačije da radite? Pa možda sada i bih, ali u tom trenutku, prosto sa iskustvom koje sam do tada imala, uvek sam ja bila ta čija je bila poslednja. Moje je bilo, da kažem, final cut. I niko mi se tu nije mešao. I nekako me to možda u tom trenutku na četvrtoj godini malo plašilo da sada meni dođe neki producent čija reč jača nego moja. Dopalo mi se to što u našem odnosu smo mi jednaki i što je to stvarno saradnja. I ne znam da li bih to u tom trenutku našla sa nekim koji ima više iskustva od mene ili ko bi možda mislio da zna bolje. Koliko ste vi u stvari želili da napravite jednostavan, da li ste imali svest o tome, a koliko malo zagonetan, kompleksni film? Meni su dve stvari bile važne. Meni je bilo važno da se ta glavna linija priče u kojoj je naša glavna junakinja i taj njen put koji ona prođe, da budu jasni, da budu vidljivi i da to na prvo gledanje bude prepoznatljivo. A onda sam, kako sam prolazila scenariju više puta i kako sam planirala režiju ovog filma, želela da nekako
da kažem, okitim film nekim detaljima koji se možda ne vide uz prvo ili drugo gledanje, koje neko možda uhvati, neko propusti. I onda mi je to zanimljivo da vidim šta ljudi, koji su ih hvatači pažnje, šta su zapazili, šta ne. I drago mi je, naravno. Kronologija u scenariju nije ispoštovana. Vi krećete od završetka i vraćate nas u jednom trenutku da ne prepričavamo gledalcima šta se sve dešava, ali priča je u stvari jednostavna kada je reč o radnji. A tumačenja su različita moguća. E sad, za to je važno i poznavanje istorije filma. Ko su vama bili uzori? Da li ste imali uzore? Trudila sam se da ne citiram ili ne kopiram direktno nikoga. Nisam na taj način razmišljala. Za konkretno ovaj film moram da se pozovem na književnost pre nego na film. Postoji pisac koga znamo svi, zove se Gabriel Garcia Marquez, dobitnik Nobelove nagrade, koji je mene fascinirao kad sam pročitala njegovu prvu knjigu. I mene njegovi radovi jako, jako inspirišu. I njegov odnos prema vremenu. I njegov odnos prema vremenu pre svega, što se, jel te, može videti iz dramaturgije. Kada ste pravili podelu uloga, opredelili ste se za pristup da imate glumce koje svi dobro znamo, kakvi su Svetozar Cvetković, Eva Ras, mladi Pavle Čemerikić koji dosta igra i znamo ga, i za glumce koje prvi put vidimo. Jesu li svi profesionalni glumci? Jesu, osim čoveka koji svira harmoniku na kraju, on je iz sela u kom smo snimali, ali svi ostali jesu. I odličnu Janu Bjelicu, kakva je bila saradnja sa njom? Ja Janu poznajem već duže vreme. Mi smo prvi put radili na fakultetu na mojoj trećoj godini i tad smo se upoznale i tad smo napravile tu prvu saradnju. Postale smo među vremenu i dobre drugarice. Ona je, sad pošto ne pričam o sebi, ne moram da budem skromna. Ja mislim da ona van serijski talenat, kakav dugo, dugo nisam videla. Ja mislim da postoje određene osobe koje, kada stanu u kadar, to može bilo ko na svijetu da prepozna, to je glumac, to je neki karakter koji on predstavlja u tom trenutku. I ona to ima. Osim toga, ona je meni na početku, dakle u toj trećoj godini, jako puno pomogla sa režijom. Ona voli da uđe u srž onoga što radi i postavlja neka pitanja. Pre toga se ja nisam susretala sa takvim stvarima. Umeđu vremenu smo mi izgradili neko poverenje, tako da me sad ne pita baš sve, ali dobro je zato što sam ja onda spremna da, moram da budem spremna da ju odgovorim i da ju uputim u to što radi. Tako da, mislim, glavna junakinja se zove Jana, ta uloga je pisana za nju, nije da sam tražila. Kritičari kada su pisali, ovi koji su do sada pisali o vašem filmu, pominju srpski i jugoslovenski crni talas, pominju braću Koen. Da li to razumete kao kompliment? Apsolutno, da. Da, da, kako ne. Da, to su sve veliki autori koji možda nekad budemo na istom nivou. Ovako sada, kad ih samo spomenu, u vezi sa nečim što sam ja radila, apsolutno prija. Sebi. Tu ja sedim. Pusti ga, Petre, on je naš. A gde ja da sednem? Sine, nemoj da praviš problem da ga nema. Uđi unutra, uzmi dve stolice, sedi i ćuti. Ustani, sine, da vas vidim. Pa po nosu se vidi. Pa on ti je brat od strica. Jel da se vidi? Pogledaj isti, noseve. Isti. Isti su. Daj Voji tu stolicu. Vojo, sedmi. Pavle, imaš dve stolice unutra, idi donesi. A, ne voci. Podigni, spusti, sedni. Sad i ovaj. Jel kod vas nestalo struje? Pre tri sata.
kako objašnjavate ovaj lepi uspeh filma, odnosno šta su kvaliteti filma Vuda će proći put po vašem mišljenju? Pa ako krenemo od početka, od Slam Dance-a, mislim da je to bio, kogod se bavio time, bio dobar izbor za prvu instancu festivalsku. Budući je to festival nezavisnog filma, ovaj film u dobroj meri, ovaj u sebi sažima dosta toga što su stileme savremenog nezavisnog ili takozvanog u Americi indie filma. Velika prednost, ono što je Nina uspela ili Nina i njena ekipa, da ipak podcrtamo to da je film združeni napor. Tako je, timski rad. Timski rad. Ono što one i što su oni uspeli, to je da naprave iluziju neke univerzalnosti. Film je jako precizno geografski određen. Mi shvatamo da je to selo na istoku Srbije. Verovatno tokom prikazivanja u inostranstvu ili razgovora koji su sledili posle filma moglo je da se pojasni tačnije gde se to događa, ali nekako sve u filmu je manje više univerzalno i ako ste i oni koji gledaju, koji će gledati, mogu da primete da se negde potencirao na nekoj vanvremenosti. Mi nemamo mobilne telefone u filmu, kostimi su dosta nekako ublaženi, tu su tek muzika asocirana na nešto, na neku prošlost, definitivno neku prošlost, ali zapravo ono čime se film bavi je ovaj trenutak i to je još jedna velika stvar, a posebno važna za srpsku kinematografiju, da mi od mladih autora na početku profesionalnog puta, kada dođe do filma dugog metra, dobijamo filmove koji se bave ovim trenutkom i nečim što nas određuje i ovaj, označava neku našu tegobu ili radu života ovde. To je u konkretnom slučaju ovaj put koji će možda proći i možda će promeniti i na bolje i na lošije sve što se zbiva tim žiteljima Toplog Dola, ako je uopšte film i važno da je u Toplom Dolu. Nije. Ono što može da se primeti kod umetnika, ne samo reditelja i dramaturga Ninine generacije, već i kod pisaca, na primer, ili vizuelnih umetnika, to je upravo to da oni više nemaju potrebu za vremenskom distancom, da su hrabri ili spremni da se bave onim što se dešava danas i ovde. Kada sam ja gledala film prvi put, Ninin, htedoh da kažem Janin, osećanje, snažno osećanje nelagode, neka vrsta suspensa, ali ne u pravom smislu reči, koje pojačava odlična muzika Ane Krstajić. Koje je osnovno osećanje ili atmosfera po vašem mišljenju ovog filma? Tu je dosta toga isprepleteno, ali ono što je važno za Ninin film, a važno je za srpski film, da se i tim filmom vraća kinetika u film, jer film jeste narativni medij, jeste vizualno delo, ali nekako srpski film često zazire od kretanja i razrešavanje teksta, razrešavanje radnje se zapravo dešava u tim postavkama plan, kontraplan. Ovdje imamo film u kome glavna junakinja makar zaista kreće se, trči ceo film, čime se podcrtava ta dinamika, ali mislim da je sem toga ovde, ono što je meni bilo posebno drago da primetim, taj absurdizam, to je fino podcrtani absurdizam situacije gde zapravo možete ovo posmatrati kao neku komediju naravi gde su ljudi s nama bliskog mentaliteta ili istovetnog mentaliteta našem našli su u zanimljivoj situaciji da dolazak neznanca tretiraju kao najvažniju moguću stvar gde sam ja negde prepoznao da to može biti referenca, recimo, u ovom smislu što ste već pričali, istorije filma, to može biti referenca na Leone, a čak i na stranca u njegovoj dorskoj trilogiji koji se zove tamo Senso Nome, Bezimeni, koji dolazi i koji će možda da reši nešto, možda će i sve da pokarabasi. Tako da ima tog absurdizma i to je ono što sam ja video u Nininom kratkom filmu. Meni se njen prvi film koji sam gledao, Novi televizor, mi je bio kao prilično korektan, ali tipski studentski film, što je sasvim u redu, budući da je film rađen za studentski, da je rađen kao deo ispita. Ali njen naredni film koji sam gledao, mislim da je to bilo neposredno pre korone, Plaču se zove, jako kratak ovaj film, što ja posebno cenim kod kratkih filmova, kada su zaista kratki, a ne da budu ovaj nekako komprimovani dugački filmovi. U filmu Plaču se videla taj absurdizam koji ovde naprosto je detaljno razrađen, gde zapravo iz tog sela niko ne odlazi, nego ostaju svi negde zarobljeni u očekivanju nečega što možda i ne žele.
I ima ona divna scena ove noćne, da kažemo, nije žurke, ali noćnog slavlja koja je to jako lepo sve sažima, kako jedna zajednica uz sve svoje podvojenosti može makar da nađe uz harmoniku i vatru i tračeve, naravno, da nađe nešto zajedničko što ih integriše u tom datom trenutku. Nina, čitali ste, razume se, kritike svog filma, obrazloženja različitih žirija. Da li se desilo da je neko baš promašio? Pa, ovo što sam ja čitala, uglavnom ne. Dobro. Postoji na Letterboxu, moj montažar prati i onda mi šalje, ljudi koji su ocenili, kojima se nije svidjelo, koji su ocenili loše, nisu rekli zašto. Aha. Tako da onda ne mogu da... Pozdrav nek napišu zašto. Da, tako da ne znam. A možda na ovom, tokom ovih razgovora nakon projekcije, jeste tu imali razmimoilaženje? Da li ste čuli nekad neku primedbu koja će vam biti korisna za nešto što budete radili u budućnosti? Jesam, da, apsolutno. Da, odnosi se na baš tu scenu proslave za kraj filma i to se... Slažem se. Mislim, lakše je gledati sad, prošlo već neko vreme, film je prikazan, nije više tako se pipavo i nisam ja više tako osjetljiva na tu temu, pa mi je sada lakše i da prihvatim, mislim, kritike u smislu konstruktivne kritike. Ono na početku sam malo bila stegnuta. I, Zorane, kada bi trebalo da napišete kao onaj natpis na korici knjige, dobre, kratko, ovuda će proći put, šta biste napisali? To bih evo ovo što sam već rekao, znači univerzalno, vanvremenski, prilično odvažno, atipično i veoma srčano, što je jako važno, što je podcrtano tim doživljen sveta glavne junakinje, koja je tako srlja ka budućnosti, nadajući se da će nešto da pogodi od svega. Eto, to negde otprilike, ali svakako film koji zavređuje preporuku i kada bude došao na RTS, budući da je RTS, voleo bih da ljudi pristupe njemu otvorenog uma, jer donosi ipak neku malo pomerenu estetiku koja nije tipična za srpski film, a nekako svaki srpski film dobija novi kontekst kada se prikazuje na televiziji i kada nema taj, kada nije ušuškan u taj neki festivalski okvir gde su manje više filmovi autorske provinijencije, nego samo da imaju u vidu da gledaju nešto dovoljno neobično, a potpuno smisleno. Mnogo je zagušljivo ovdje. Možda je do dima, kad ova vetar na ovu stranu. Ne znam od čega, ja se nam samo da ne mogu više da ostanem ovdje. Jer ovo nije ni raj, ni oaza, ni ništa. Odvratno je. Razmišljala sam danas, posle. Ja mogu ja s tobom na to more? Kako more? Jel? Otkud ja znam da ja ću, nemam pojma. Moram da razmislim, treba da razmislim glavu. A to ne mogu dogod sam ovdje. Svejedno, mogu ja? Možeš. Ali nemoj da te čekam. Ja moram da krenem kad moram da krenem. Kad je to? Što pre? Izvim. Ej! Jesi popravio kola? Jesam. Pazi, da li bi mogla da mabaciš na moru? Nina, kada ste radili scenario za Ovuda će proći put, pretpostavljam da ste svesno išli u to da to bude i mentalitetski film. Koliko je ovo na kraju mentalitetski film? Pa na kraju je ispalo više nego što sam u početku očekivala da će biti. Moram da kažem, ja sam pisala scenarijo dosta ranije, pre nego što smo mi otkrili lokaciju na kojoj ćemo snimati. I onda kada smo tamo došli leto pre nego što se snimanje dešava, onda sam malo tamo gledala i slušala i pokupila još po neke te autentične, da kažem, stvari koje sam se potrudila da ubacim u film. A zapravo sam se dosta i prijatno iznenadila kada smo došli da su se neke stvari koje sam ja napisala tamo vrlo slično dešavale.
Tako da, da, žela sam da to selo ima da bude lik za sebe na neki način. Ovde postoje, recimo, ti jaki kontrasti, prelepa priroda u kontrastu sa tim kućama koje samo što se ne sruše, zapuštenim. Onda imamo tu neku običnu svakodnevnu odeću većine junaka i imamo ovu dvojicu braće koji hodaju u istom ritmu, koji su odeveni kao iz Poroka Majamija, na primjer. Ili iz nekog od filmova braće Coen koje pominju i kritičari. I te neke crnohumorni akcenti su dati vizuelno, ali i socijalni kontekst. Koliko vam je socijalni kontekst bio važan? Jeste, kako ne. Ono što je meni bilo najvažnije za ovaj film jeste da taj socijalni kontekst ne bude samo naš srpski selo Topli do kod Pirota, nego da je to nešto što mislim da je univerzalno i da se svuda provlači. Tako da sam pokušala da kroz to nešto što je naše prikažem nešto što može da se nalazi bilo gde na svetu. Moja ideja je da to selo bude neki mikrokosmos, njega okružuju neke planine, mi nemamo pojma šta se iza njih nalazi. Tako da, kada bismo ga podigli, stavili bilo gde na mapu, da bi moglo da funkcioniše i u drugim zemljama, kontinentima i tako dalje. Junaci vašeg filma malo govore, još manje delaju ili rade neke uzaludne stvari. To je onako prilično pesimistički stav. Jeste. Ja nisam pesimistična osoba, stvarno nisam, ali se ovaj film ogleda jedan period mog života kada sam možda bila malo tako nastrojena, tako da sam onda odlučila da to nagazim onoliko koliko sam tada mislila da je sve uzaludno i loše. Kakav će biti vaš sledeći film, odnosno šta biste želeli da napravite u žanrovskom smislu? Pa ja trenutno pišem svoj sledeći film, tako da žanovski mislim da će to opet biti neki miks. I mislim da idejno bi bio neki nastavak ovoga. Odnosno, ako u ovom prvom filmu Jana nikada nije otišla iz svog mesta i ne može da ode, sledeći film je šta se dešava kada odemo. Nisu isti likovi, ništa se ostalo ne podudara, osim te neke kao niti ideje koje ih povezuje. A vidjet ćemo, mislim, to je i dalje u procesu pisanja. I sad, mi se uvek nekako osjećamo kad izađemo iz bioskopa. Da li su ljudi sa kojima ste vi razgovarali izašli sa nadom ili sa osjećajem gubitka nade? Jeste razgovarali o tome sa nekim? Ne znam konkretno za nadu, ali dosta su mi prilazili ljudi koji su prepoznavali ili sebe ili nekoga koga poznaju u tome što se dešava u filmu, u nekom od likova ili u tom nekom uzaludnom trčanju u krug na ovaj ili onaj način, što je meni drago da su se poistovetili sa filmom, nije mi nužno drago zbog njih. Da, ne znam, niko mi nije prišao da mi kaže da sam ih, ne znam, bacila u depresiju. Dobro. To je valjda dobro. Koliko pratite ono što rade ljudi koji su vam generacijski bliski? O filmu, naravno, govorimo. Pa pratimo. Ove godine sam, to jest od negde polovine prošle godine, mislim da je bilo svašta i da se prati. I filmovi u Veneciji, i Moskvi, i ne znam, bioskopski hitovi. Meni je mnogo drago što su tu ljudi prvo koji ja poznajem i sa kojima sam ja nekako, da kažem, sazrevala na klasi ili su bili godinu ili dve iznad nas. A drugo što su mladi ljudi koji imaju neki svoj autorski pečat od svih tih filmova koje sam sad nisam navela koji su, ali pretpostavljam da znate, svaki je na neki svoj način potpuno drugačiji od drugih. I mislim da ta neka raznovrsnost... Pa ne mi to da pretpostavljate, navedite. Pa da li ste videli ovu ženu, ne znam, Usekovanje, Indigo Kristal, svaki je na neku svoju stranu i svaki ima neku svoju publiku, tako da meni je to najinteresantnije da gledam kako ljudi reaguju na te različite stvari i šta se kome dopada. I mislim da se svakog ima po nešto od nas novih koji smo se pojavili u tih poslednjih godinu dana. Nina, pomenuli ste Markesa. Koliko je za reditelja važno ne samo da zna istoriju filma i drugih umetnosti, već i da prati druge umetnosti, mislim, na savremenu produkciju?
Mislim da je jako važno. Prosto da znate gde se nalazite u odnosu na ostatak sveta. A s druge strane, prosto uzmete, pročitate knjigu i nađete inspiraciju za nešto što radite ili vam prosto otvori neku novu sferu, podstakne na neko razmišljenje koje, do kog možda ne biste došli. Tako da, što više sa drugih strana, to je bolje. Ovuda će proći put, će biti prikazan na našoj televiziji. Da li će imati neku bioskopsku distribuciju? Ja mislim da hoće. To je pitanje sad više za producenta nego za mene, zato što se on bavi time. Ja se nadam u narednih meseci ili dva da ćemo biti u bioskopima u Srbiji. Nina, hvala. Još 12 nagrada. Hvala vam. Pomenuli ste Borgesa u jednom trenutku. Markesa, ali da. Da, izvinjam se. A to je SS. Pa dobro. Dovoljno. Dovoljno je taj nešto. Idemo. Slobodni ste. Sejte, Zorane, da vam se ja zahvalim nešto. Kada se kaže da popijete, zamišljamo onu tacnu sa rakijom. Kako kad završi. Ima rakiju. Znam da ima. Ali nema u studiju. Jesmo nas dve. Super. Sve u redu.